Mišković, kako je? Evo, dobro. Šta tu radi? Evo, idem malo. Pa šta reći? Dobro. Dobro. Gdje šti? Evo, sviđu. Aj, ja isto. Karaoke show. Pa da, jedi ga. Inači, dobro. A da, jedi ga, šta reći. Ovoj, šta ima? U selu? Ne, možda. Da? Ako ja budem u selu, ja u oči budem. A jedi ga. U oči tako malo u selu. Eto sad sam bio u oči malo godine. Ma da, ne, možda. Jedi ga, šta reći. Ovoj. Ovoj. Znači, ovaj je karta Viško se je prizivo i da je Jana je ne, a je Viško i ja već Viško i ja već ovako onda ovo je šta reći. A šta reći, jebi ga. Ma ima... Ma ima... Hajda će paći ovaj petak. Svaki petak, svaki 7 dana, karaoke show. Si. Ovo je prizivolja. To poče. Da. A ima i odmah blizu kako je ova željeznička. Ovo da, i Šapić Venera. A ovi mene već... Ovi mene već... Ovaj zaju. Ovaj zaju. Šta da reći? A, red je najić, da. Ajde, sušću. Da, ma ima svašta jedina. A šta, svašta. Kafići rade. Ma, da. Ovo šta, šta imaš je stan, u Osijeku ili... To je najmijem. Ili... Tamo je najmijem. Šta ješ? Ili si zimojni, jel se? Da, ne, u Trizimojni ovako idem, a... Da? Ida ću budem u Osijeku. Ma, da. Šta ješ, a je, da. Ja moram spustovati. Da mi je bolje. Bolje bi biti tamo. Viš da nemam, nemam toga, nemam ništa. Sada gdje sam nemam, to ne bi mogao ići. Dva autobuse, dva autobuse, ne bi ga mogao ići. Inače, vlakom, ovaj... Inače, vlakom je... Nije. Nije, pijem, ajde, dođem do Žakova.
Čekaj, šta je sutra već? Ovo je subota već. Kad već subota? Da. A on bi isto konduktori, jel? Kada se kada imamo novac, onda dođu, znaš. A kada su čajno se nolaša, onda dođu, znaš. To je to. Da. Da. Imaš face, imaš? Ja. Nađeš na face-u Vaja Zlatko Jukića.